Nauči da meditiraš, put ka drugačijem načinu života. Svi tražimo ispunjen život, ali retko nalazimo ono o čemu sanjamo. Kako možemo da promenimo svoj život uz pomoć meditacije, tako da se naši snovi i ostvare. A kako mogu i naši snovi da se ostvare i da jednostavno svaki dan provedemo nasmejani, mirni i da nam dani prođu u ispunjenju i naših želja i naravno i mentalnog zdravlja, pitat ćemo Anu Kakonji, jednu od organizatorki. Vidjet ćete o čemu. Ćao i dobrodošla. Hvala na pozivu, bolje vas našla. Meni jako drago što si došla. Jeste da sam ja tvog supruga u zaista zadnji čas pitao, jer padalo mi na pamet. Volim u našoj emisiji da forsiramo neke stvari koje su drugačije, ali opet te stvari koje su kod nas drugačije, te stvari postoje već unazad stotinama i stotinama godina. Ajde ovako ukratko odmah na početku da porazgovaramo, Ana, ti i ja, u vezi same meditacije. Ono što sam i rekao na početku, mnogi smatraju da je meditacija i osobe koje meditiraju, da su, izrazit ću se, sektaši. Ajde malo da razbijemo taj mit od tome i jednostavno da napokon budemo u tom 21. veku i da kažemo šta je to meditacija. Meditacija je nešto sasvim prirodno. Nešto što nam je dato, kao što nam je dat vazduh koji dišemo. I mi možemo da prihvatimo to kao takvo i da krenemo da otkrivamo sebe. Na prvom mestu sebe. Jer meditacija, ono što je osnova meditacije, jeste put ka sebi. Put ka onom što je najdublje, najčistije, možemo reći najsvetije u nama. Ka našoj suštini. Znači, u današnjem svetu vlada buka. Mi smo svi zaokupljeni, mozak nam stalno radi. Znači, otkako ustanemo, pa ceo dan, prvo samo misli. Meditacija je nešto što nam pomaže da naučimo da utišamo taj svoj um, da ga smirimo, da nađemo unutrašnju ravnotežu, da bi mogli da čujemo svoj unutrašnji glas. Od te silne buke kojom smo okruženi s polja i koja vlada u nama, mi nemamo vremena ili snage ili sluha prosto, da čujemo taj tihi unutrašnji glas koji svako u nama ima. Znači, vrlo jednostavna stvar. Osnova meditacije jeste da naučimo tehnike kako da dođemo, kako da se umirimo, kako da dođemo do tog svog unutrašnjeg glasa koji će nas voditi ka prepoznavanju, ka upoznavanju sebe. Mi svi imamo neku sliku o sebi, ali postoji istina kakva jeste, istina kako je mi vidimo, kako je mi zamišljamo. Kada krenemo da meditiramo, mi polako otkrivamo sebe kakvi zaista jesmo. Neke od tih slika nisu baš najlepše, ali kaže se da je osoba koja meditira duhovni ratnik. I to znači da jednostavno spremna je i sposobna kroz meditaciju stiče unutrašnju snagu da se suoči sa svim što otkriva o sebi. Meditacija uopšte nije pasivan proces. Meditacija je vrlo aktivna, mada s polja deluje kao da sediš i ništa ne radiš. U suštini ti radiš puno toga dok sediš. I kroz taj proces jednostavno zaroniš duboko u sebe i uspostaviš tu jednu unutrašnju ravnotežu. Shi Qin, moj duhovni učitelj, je uvek govorio da svet i mir u svetu i promjena u svetu će doći jedino tada kada svako od nas zaroni u sebe i nađe svoj unutrašnji mir. Znači, mir u svetu ne može doći dok mi ne nađemo svoj unutrašnji mir. Kad svako od sebe krene, tek onda ćemo doći do toga. On je ceo svoj život posvetio inspirisanju ljudi da zarone u sebe, da pronađu taj mir kroz razne projekte. Ono što mi je jako fascinantno kod vas, ne kod tebe, nego kod vas koji se bave meditacijom, imao sam u emisiji prilike da ugostim zaista jedne divne ljude isto koje se bave meditacijom, ali ono što vas zajedno sačinjava je ta staloženost, mir, neverovatna pozitivna aura kojom vi zračite kad god uđete i jednostavno te oči koje nisu tužne, te oči koje se smeju i kada vam se mimika ne smeje, te oči vam se i dalje smeju. Da li je to nešto što može da se postigne meditacijom ili je to... Jednostavno ste to vi. Sad ja ne mogu da generalizujem. Ja ne znam kako drugi ljudi. Ali jednostavno moj dan počinje meditacijom. Prva stvar koju uradim, naravno, posle onog jutarnjeg umivanja jeste da sednem da meditiram. I što bi rekli, namestim se. Jednostavno iznutra dođem u tu neku unutrašnju ravnotežu.
I kad mi tako počne dan, naravno i meni se dešava bezbroj stvari u toku dana, srećem razne ljude, radim na takvom mestu gde sam u konstantnom kontaktu sa ljudima. I mislim da nemam taj početak takav kakav jeste, ja bi do kraja dana bila, ali pošto mi je dan počeo tako, tako mi ide ceo dan. I mnogo lakše podnosim sve te stresove koji i meni kao i svakom drugom čoveku dan donosi. Koliko je teško održavati taj balans i taj mir unutra vas, s obzirom da jako brzo živimo i da naših 24 sata se, čini nam se, završi za 15 minuta? Jeste, vreme se prosto nekako ubrzalo, ne znam ni ja zašto i kako, ali čini nam se svima da, eto, tek je počela godina, sad je već i kraj godine. Da, upravo. Ali, ne znam, jednostavno, praksa. Imam i ja loš dan ili loš sat, ali onda se setim neke svoje dobre meditacije ili nekog događaja koji mi je dao puno radosti ili prosto nazovem nekog od svojih prijatelja i popričam sa njim i povratim svoje dobro raspoloženje. Kada bi ljudi želeli, s obzirom da evo imaju priliku da nauče kako je to ako žele nešto da promene kod sebe, ja hoću tako da kažem i taj svoj život, uz pomoć meditacije, šta vi to organizujete u četvrtak 1. decembra? U četvrtak 1. decembra imamo predavanje ovde na otvorenom univerzitetu na prvom spratu, sala 213. To će biti predavanje bukvalno tehnike meditacije, nauči da meditiraš se zove. Dolazi nam jedan izuzetan predavač, čovek koji se preko 40 godina bavi meditacijom. Tako da on iz svog sopstvenog bogatog iskustva može da vrlo... Ja sam bila već na njegovim predavanjima i zaista mogu da vam kažem da je izuzetno, izuzetno kvalitetan predavač. I bit će to vrlo jedno interesantno veče gde će on iznositi svoje sopstvena iskustva, približiti ljudima jednostavno meditaciju kao takvu, uopšte šta je to i kako to. I naravno, kao što i sam naziv kaže, imat ćemo i praktične vežbe kroz koje će moći da svako proba da vidi kako njemu odgovara ta tehnika meditacije. Znači, za početak to će biti onako ne neke jako komplikovane vežbe, nemojte se uplašiti, sve je to onako prilagođeno, ali eto, znači, vredi doći, probati, videti kako prija. Ono što je bitno reći jeste da je ulaz slobodan, znači ne postoje karte, niti mi naplaćujemo ulaz na naše manifestacije. Pa eto, dođite i pridružite nam se. Znači, poštovani gledalci, u četvrtak, 1. decembra, u 19 časova na Otvorenom univerzitetu, prvi sprat, sala broj 213. A ono što je interesantno, kada korisnici masaže, koji vole da idu na masaže, uvek u pozadini čuju jednu vrstu muzike koja je pride i koja vas i opušta zajedno i sa maserom ili tim maserkom koja se brine da se i opustite. Koliko je ta zen, ja zovem tu zen muziku, bitna za opuštanje? Sri Činma je između ostalog, znači osim toga što je bio učitelj meditacije, jedan od retkih učitelja koji je bio univerzalan u smislu da je pridavao jednaku važnost i telu i duhu. Tako da svi mi koji sledimo njegovo učenje se bavimo i nekom vrstom sporta, fizičke aktivnosti i održavamo svoje telo fit. Jer ipak, ako telo nije fit, kako da vi možete da se skoncentrišete na svoje unutrašnje biće i da ga iznesete na površinu ako stalno vam nešto? Tako da jedna od stvari je i ta fizička aktivnost, fizička dinamika, a isto tako i muzika. Muzika je, da kažemo, kao dva krila za letenje. Meditacija i muzika idu paralelno. Kad kažem muzika, mislim na duhovnu muziku. Da. Znači, postoji više vrsta muzike. Jedna muzika će vas navesti da se gibate, osjetit ćete prosto kako vam dijafragma i donji deo vibrira. A druga vrsta muzike osjetit ćete u srcu, da će vam neki topao, uzdižući osjećaj, ganuće vas na jedan plemenit, dubok način. To je ta duhovna muzika. Ona može biti i klasična muzika. Može biti, imate vrlo lepe kompozicije i u hrišćanskoj muzici. Tako da, duhovna muzika može doći sa raznih strana i sve kulture u suštini, između ostalog, imaju i duhovnu muziku u svojoj tradiciji.
Moj kolega Nir, koji je trenutno iza kamera, je pre nego što su se uključile kamere rekao da je on prisustvovao koncertu u Velikoj Vešnici kada je i bila ta duhovna muzika ili ti mantrična muzika, kako je nazivaju, da je on samo rekao da je seo, zatvorio je oči i jednostavno se osjećao preporođeno. Da li je to zaista tako? Nije da ja ne verujem, naravno, kolegi, nego samo me zanima da li je stvarno i vaše iskustvo tako? E pa morat ćeš da dođeš da vidiš. A kada je to? To je odmah sljedeći dan, znači u petak, isto u 19 časova, u 7 uveče, ali ovaj put u Velikoj Vešnici gradske kuće. I ovaj put isto tako besplatan ulaz. Ajde, znači da još evo, da kažemo za tu muziku. Znači dolaze nam u goste devojke, i to je znači jedan, da kažemo, orkestar i hor, devojke koje i pevaju i sviraju. Sviraju kombinaciju instrumenata istočnjačkih i zapadnjačkih, znači tu ima i harmonijum, i gitara, i cimbalo, i flauta, i ta kombinacija različitih zvukova zapadnih i istočnih instrumenata stvara jako lepu harmoniju koja vas stvarno oplemeni i ispuni iznutra. I devojke sviraju već dugo zajedno, jedno bar 20 godina. Svirale su, ja koliko znam, na svim kontinentima. Bili su i u Japanu, i u Americi, Kanadi, po Evropi svukuda. Znači, stvarno imaju bogato iskustvo i u meditaciji. Znači, one se također bave meditacijom i isto tako i kao muzičari. I ja slušala sam ih i ranije i stvarno obećavam jedno jako, jako fino veče, ispunjeno dubokim iskustvima. Jednostavno samo treba doći, sesti, opustiti se, isključiti mobilni. I prepustiti se. I prepustiti se da vas muzika nosi i definitivno ćete izaći iz sale preporođeni sa osmehom na licu. Evo, poštovani gledalci, podsjećanje radi. Ako želite da saznate nešto više o meditaciji, fantastično predavanje od gospodina koji je preduzetnik iz Cirika i već duže niz godina i sam meditira i zaista je puni iskustva. Njegov dosije meditacije zaista obiman i ima šta da vas i nauči. Ako vas zanima to predavanje koje je naravno besplatno, to je znači 1. decembra u četvrtak sa početkom u 19 časova na Otvorenom univerzitetu, prvi sprat, sala 213, a sljedeći dan da ostanete u tom ritmu meditacije i posle predavanja, i ako posle predavanja nešto i prisvojite što gospodin bude rekao, možete eto da se prepustite i muzici koji je 2. decembra u Velikoj Vešnici, to je u petak, u Velikoj Vešnici gradske kuće, sa početkom od 19 časova također je ulaz besplatan. Mi ćemo Anu ili nekog drugog vidjet ćemo još u utorak ili ti u sredu, nećemo obećati tačno koji dan, ugostiti i doneće nam promo materijal da otprilike vidite o čemu se tu radi. Zaista je nešto što bi trebali da praktikujemo u današnje vreme, pogotovo jer živimo zaista mnogo brzo i mnogo brzo. Živimo brzo i životi su nam se nekako sveli samo na taj posao, na taj rad i na neku zaradu, a zaboravili smo kako razmišljati o sebi, da se posvetimo svom umu, svom telu, naravno, i svom duhu. Ana, puno vam hvala što ste bili moj gost. Mi ćemo se družiti svakako sljedeće nedelje. Hvala vam lijepo na pozivu.